U toku je sastavljanje agregata Kawasaki ZZR1100. Ovo što vidite ovde, to su 4 ventila po klipu. Ovo je jedinstvena prilika da vidite kako izgleda Kawasaki iznutra. Oni koji nisu, oni koji su gledali zamanom, moje saučešće. Ako ste pratili redovno od prve do zadnje epizode, videli ste da ovo bilo sve rasklopljeno, vidite sad, skoro do kraja sklopljeno. Fali još par sitnica. Pa, par sitnica, glava. Pogledajte lice ovog motoriste. Lice motoriste ubice. I moju nevinu facu, pogledajte moju nevinu lice. Druže, ja sam došao samo onako. Ovo je mučeničku facu. Diktum, okay, morate okay, pažljivo, ja pažljivo da ne... Ne, pipaj to s ruke, će pokvariš. Evo, za ljubitelje Kawasakija, njihov matični znak. Profesionalna deformacija. Majstor to sa srednjim prstom, pipka i tapka. Nataftaš ga prvo. I jedva čekamo da vidimo kako se vraća glavuđa. Glavuđa. Sam tako. Opa! He, jednom rukom, ko rukavicom, digu. Op, op, op. Čekaj. Čuda. Zub na zub ti je dođe ovo. Ovo stavio. Umamica moja. De, te. Greška. Ček. Stani za. Da se sad zakreće. Evo. Samo polako. Aha. Samo polako da je nuplašit. Sad su se razočarali gledalci, ali nema veze. Sve svoje zašte ima svoje jebiga. Pa ovo je samo da dovedemo malo do ono, do napetosti, kako oni američkim onim... Sad ćemo reklame, kao što uvijek to rade profesionalne televizijske kuće. Da je uhvatio ovaj magnetom, slobodnu ruku. Kao što rekla sam. Ponovo iz početka. Sad je on naš, evo meni. Stani, hibar vodu. Se vidoj, ovo što vidite sad ovde što rade majstori u radionici, to nemojte da pokušavate sami kući. Jeste shvatili? Zato što u dnevnoj sobi rastura nakon motor i krenu da sastavljaš. Reci. A tako ga, ne? Vidite tamo, dečiji program. Ovamo vam je dečiji program. Nema. Kako nema papriš? Nema ovo to. Pa dobro, ako nema, ja si imam bez papriki. Ništa ja mislio, nijesam. Ovo, obratite pažnju šta sad majstor radi. On sad trenutno je naulio šrafove. A šta to bude bilo, to bude išlo da se šrafi kilo ključem, da to pliz. Pa znati sami, dragi gledalci, da kad se podmaže uvek bolje klizi. Ma šta skriješ? To trebaš malo kroz vodu samo za ovo opak. Ma da, to su pečurke. To ti je onako humus. Humus sapiens. Ja sam humus sapiens, ste mi homo erectus. Pozdravio sam gospodina Rajića. Evo, ovom prilikom pozdravljamo našeg dobrog prijatelja. Nervozno, gospodina Rajića. To sam ja nervozno, baš sam smiren. Ja,
Evo ga štoljpi. To je štoljpi. Sad ćete vidjeti kako on to sa lakoćom. Kako sa lakoćom, majster, to. Dok majstor to radi, da mi pređemo na reklame. Jafa keks, najbolji kolač našeg djetinjstva. Ovo je kilo ključ. Aha, ovo je držao sebe. Hoćemo da pokrenemo. Ma ja. Treba je ovaj reducir. Evo ga reducir. Ima na sunice, na to može mi da bači, samo da zamiriti. Samo malo. To nam provjerimo sad trenutno. Ovo mi je kilo ključ. Gaskam. Nemoj ovo snimati. Daj ključ u tom. Pa ključ, kutiju da bi. Nego sad trenutno vidimo prospektu tamo koliko ide kija. Koliko je kilava ova glava? A jebiga? Ova glava vata 1100 kubika. Ova radionica može da opremi dva automobila. I onda se čovjek konoša. U toku je sada i sendvič doručak.